Dobrodošli u najnoviji klip Narode. Danas Pure Farming, znači nastavljamo namo gde smo stigli. U toj nekoj prvoj epizodi gde smo imali live stream, znači radili smo ovaj prvi challenge. Sad ćemo ovaj drugi da radimo, to je Potato ili kako već, Crystal 160 traktor i Power Plant. Nemam pojma, neki četvorka. To je ovaj verovatno za sejanje, ova sejalica. Tako da eto, ajmo da to uradimo. Imamo negde oko 4 njive ako sam dobro video. Što je baš dosta. Nadam se da nisu velike. Ok, evo nas u igri. Znači, početak u svojoj kući smo, znači, možemo da krenemo. E sad, dobro, čeka nas sve ovde. Sve što nam je potrebno, bar za ovu misiju. Misija za izija! Inače, volan ne radi. Tu mi samo stoji, jebi ga, ovaj, nisam podesio, ne znam ni da li postoji neki tutorial uopšte da mogu da podesim volan, ali možda i to nije. Kako se beše kačiburez? Da se ovo sklanja. Jo, sad sam sve zaboravio kontrole, brate. Evo ga. Gde mi je svetlo sad? Aha, pa ovo ima kuku u stvari, okej. Dobra, ajmo prvo ovamo. Trebao bi valjda negde semenom da je napunim, brate. A gde pojma, nemam, verujte mi. Čekaj, bar da sklonim ovaj volan da mi ne smeta ovde. Dobro, ovo je marker. Treba mi drugi, je taj. Gde da ga napunim, buraz? Diži taj marker. Što ja ne bi ni znao kako se to radi. Šta je ovo da vidimo? Tri blage oze, nemam borezu. What the fuck? Nemam krompire. A evo su krompirići. Valjda. On se pšenica uraz. Daš u krompirići. Šta ovde mogu da nađem? Ovde je vjerojatno silos, a? Upgrade. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Brzo, pojma gde je ovde seme.
Ovde ima nešto. Šta je tri blage veze? Aha, evo ga. Tu i ligi si bre. Sad ćemo mi to da nađemo. Još kad bi znao da sam krenuo sad. To je ovamo negdje, dobro. Sad ćemo mi to da nađemo. Kako se gase bre ova svjetla, vata. Gde se gase svjetla u pizdu, mate. O, fala Petru Dobrncu, brate. Gle ovo, pa jeda sam našao, brate mili. Kako se gase svjetla? Gde piše ovde uopšte? A, mrzi me da čitam ovo sa strane, burez. A da bre. Gle, sad sam upalio brisače. Strašno je. Work. Čekaj, jel mogu ja ovo samo da podignem, brate, da ga ne isključujem? What the fuck? Zašto ga ne podigne, brate? Su jebeni markeri, burac. Znači, moraš da zaustaviš da bi se ono podiglo, pa opet se okreneš, pa opet da radiš i fucking shit. Znači, fucking shit, buras. Dosta mi se sviđa ovo kako ostaje posle posijanog krompira. Ali dobro, jebi ga. Nije loš. Testirat ću posle, znači kad se ide preko, da li se prave te brazdice, da li se osjećaju kad prođeš traktorom. Što me to dosta baš ono zanima. Ali to ćemo kasnije. Malo kasnije. Ja, buras. Ne mogu da verujem da ne može da se podigne. Nek samo mora ovaj work, znači samo bukvalno mod za posao i ništa drugo, brate. Ovde treba da se podigne ova sejalica, jednostavno da se ne vuče, ali da radi i dalje burez. Kako brzo ovo se... Strašno. Strašno, strašno, strašno. Strašno, strašno, strašno. Sviđa mi se ova igra, onaj, ima neke nedostatke koje bi ja promenio, ali ima dosta i toga što mi se baš ono sviđa. Tako da... Što buraz, ja ću ovako. Odmah ovde. Što ja moram da sejem pravilno.
Mislim da ladno imamo četiri njive buraza. Ali dobro, mislim, znate šta? Ja ću ovu jednu sada da završim. Ostatak je biga kad budemo radili, uradit ćemo. Šta je tu? Idemo još, šta ja znam, nekoliko puta i bukvalno privodimo kraju. Ne, mrzi mene, brate, ovo da ja podižem. Mislim da gasim, ne da podižem. Ja bih podizao, ali, brate, nema šanse, buras. A, ne verujem. Jedva čekam da odem u Japan, onaj pirinač i ona sranja, buraz, da probamo da radimo. Ako može to tako nešto. Mada ja koliko sam shvatio, mislim da može. To je to. Znači, možemo ovako. Malo smo ga isprljali, dobar dirti imaju mašine. Mada više mi se sviđa kada izađete iz traktora kako izgleda ovdje u igri nego recimo u farming simulatoru. Ima dosta razlike i mnogo je moćnije ovdje u pure farmingu, ali dobro, to će mislim vremenom farming dovede i kod sebe, ali možda i neće, zato što bi ispalo da se kopira ova igra. Mada, ne znam. Dosta lepo izgleda, bukvalno, ne znam, ne znam kako da se izrazim. Sviđa mi se, ali nekako nedostaje nešto tu u celoj igri, buraz. Ajde. A ovo je jedna gotova kao. Ne, već, sad mi ćemo da je posejemo do kraja, pa ćemo onda da batalimo, znači to je to. Videli ste kako izgleda ovaj kada sejemo krompir na pure farmingu. To je najbitnije, mislim, ove tri njive to ćemo da završimo, ali za klip nije to sad nešto onaj što bi mogao ceo klip bukvalno, znači klip od pola sata bi bio sigurno, možda i duže. Ali eto, hvala vam na gledanju, ovo je bio pure farming i ja sam opet igrao drugu epizodu pure farminga, Tako da ako vam se ovo dopalo, vi opalite po lajku, znači za još ovakvih klipova i naravno subscribeujte se, vidimo se i ćao se.